tu blizu starog puta za dostavu. Uočimo neki dim. Ali mene izveštavaju moji vojnici da čuju i neke glasove. Ništa. Aj malo da osmotrimo, da snimimo i taj deo položaja da vidimo šta se dimi. Tog momenta kad smo mi to počeli da snimamo, počinje žestoka vatra iz neposredne blizine, negde 20 do 30 metara po nama. Tuku albanski teroristi. Tuku i borba počinje. Prepucavanje prema istočnoj strani, prema frontu koji vodi u pravcu Paštrika, najžešće pucanje. More, vidim ja da đavo odneo šalu, gore malo je nekoliko dana nije bilo borbe, da vidimo šta se tu dešava. Kad i tu ispred nas isto počeše da pucaju. Da pucaju blizu, da nam malo dobacaju bombe pred položaje, ne mogu da prebace u naše zaklone. I razvi se borba neočekivano. Od ni od kuda se desi žestoka borba. Da li naša neopreznost toga, malo smo se opustili, nije bilo borbe, da li su oni toliko prošli negde da ih mi ne vidimo, došli su nam i podišli do samih naših položaja. I ja moram da izvlačim tu TV ekipu, izvlačim je do mog komandnog mesta u selu Binaj. Kad tamo imam šta i da vidim. Lomi pakao mi napravili njihovi minobacači sa bunkera od ozgo. Meni su ti njihovi minobacači toga dana po prvi put poklopili komandno mesto. Kako ste to desilo? Šta se desilo? Neko je najverovatnije od njihovih izjača prišao blizu. Oko 16 sati bilo tepi i bombardovanje do puta ispod groblja. Gledam, avion naleće, ja sam na vratima u komandnom mestu. Stao sam na ta vrata i gledam, vojnici mi izranjavani, njih desetak donosi kod mene na komandnom mestu. Bije minobacačka vatra, biju bestrzajni topovi iz Albanije. NATO avijacija, gospod nas je samo svevišnji sačuvao do samoga puta, kao da su odsekli, dotle su izbombardovali, sravnili sve sa zemljom. Iz Albanije tuku pešadijskim naoružanjem, tuku minobacačima, tuku bestrzajnim topovima, artiljerijom biju na sve strane. Šaraju po našim položajima, šaraju i jednog momenta kad sam video te momke izranjavane onako na mom komandnom mestu, došlo je toliko je ljudi bilo od previjanja tih boraca, od sastavljanja njihovih delova tela da bi preživeli. Svaki život je meni bio dragocen više nego moj. Meni su bile ruke krvave ovde do šaka od previjanja. Nestadoše zavoji, nestade prva pomoć. Slađa doktorka kupi ja je zovem doktorka, nije ona doktorka, ali tako je svi zovu, i ona je pokojna. Ona kupi ranjenike na jedno mesto, ja kupim ranjenike na drugo mesto i previjam. Meni su nestali zavoji, nemam više sa šta da previjam ranjene borce. Moj kurir, vojnik, graničar Rade Jovanović, polazi, dete samo. Na pola puta do kontejnera sa prvom pomoći, gde smo ostavili po položaju kontejnere za ne daj Bože, saseče ga minobacačka mina. Toga dana naša podrška artiljerijska nije mogla da dejstvo isto zbog avijacije. I tad smo doživjeli, što se kaže, pred kraj ratnih dejstava najveće gubitke. Kad smo sastavili sve ranjenike, previli, zbrinuli, utovarili u kontejner, TV ekipa nije bilo mesta u kontejneru, TV ekipa vodi jednog ranjenog vojnika u njihovom vozilu za njega, pošto je lakši bio ranjenik, vodi ga u pravcu Prizrena. Kontejner polazi sa pokojnim zastavnikom Savom Erdeljanom, veliki kontejner sa velikom oznakom Crvenog krsta na krovu. Ali artiljerija iz Albanije šara po našim putevima, nasumice. Negde ispred Šeh Mahale sustiže to vozilo sa Crvenim krstom, jedna granata, i tu ginu zastavnik Savo Erdeljan, bolničarka Slađa iz Niša,
i još jedan vojnik. Tek sutra dan ujutru ja saznajem da su oni tu poginuli. Kad mi dolazi drugi vojnik pod nazivom Lokator 2. E, kaže Žarko, kaže, nema tvoga Save. Kraj. Žao mi se. I za slađu mi žao. Za svakog mog vojnika. Kad su bacili 6. juna tu, mislim da su dejstvovali po našim minobacačlijama koji su se izvukli. Priličnu podršku su nama davali i uzvraćali paljbu njihovim minobacačlijama sa određenim koordinatama koje su ljudi davali. Tad kad su dejstvovali, toliko je bila snaga velika. Ba sam i pričao o tome kako je, imao sam osjećaj na 30 metara je došao plamen prosto do mene. I sa onom detonacijom koliko je to podiglo prvo malo krupnije kamenje, kad se je smirilo sve, onda je počelo da pada opilci od drveta, pošto su ogromne, velika stabla bila koja su otkidana prosto. Nisu isečena, nego otkidana od one detonacije. Prvo su krupni komadi padali preko nas, pa je onda počeo da pada kamenčići su to bili, šta je to. Baš sam, gledali smo se sa prijateljem koji je bio pored mene, vidno je uplašen bio, baš ono, i kad su počeli ti kamenčići ili to da pada veličine pirinča, baš ono šuštalo po lišću, jezivo izgledalo. On je mislio šta je to, da su nas trovali, šta sad bacaju na nas. Počeo je da striše sa uniforme, stavlja kapuljaču, nije znao šta da radi. Pa su onda kasnije kretali da padaju piljevina ona, od stabala, pa je onda posle toga prašina, dim. Katastrofa je bila, prosto do gušenja da dođe. Toliko je ta snaga bila, ja se u to i ne razumijem baš, ali sam osjetio baš pravu silinu tog udara. Ono je normalno. Gledali smo kako cela brda gore, jednostavno, tik oko nas. To je zahvati možda 100-200 metara, koliko ja mogu tačno da znam, da se to poklopi jedna ogromna površina. Da tu nema više živog stvorenja, jednostavno da to sve izgori. Kako smo se izvlačili, kako smo se kretali, bilo je perioda kad budemo tu na jednom položaju i vešto izbegnemo to, da li sa srećom ili sa onim instinktom koji nas je vodio, izbegnemo. Samo što se sklonimo odatle, možda nema ni 20 minuta posle toga, poklope taj prostor. Kad sam kretao ka Gorožu, ka Rauli, pa i bilo je negde stabala, bilo je i vidnog puta gde je moglo da se kreće, kad sam se vraćao, to je bilo negde 10. juni, ja mislim, nije više bilo ni puta, ni stabala, jedva da je, neke kuće su bile ogromne, da je jedva temelj ostao od njih, da se i vide tragovi da su tu nekada bile kuće. Izvukli su se naši minobacačlije prilično, u povratku sam vidio, samo su promenili položaj. I onda smo komentarisali o tome, poklapali su ih vrlo često, ali su se izvlačili i tako da su ostali živi. Ta tehnika njihova je bila baš ono zapanjujuća, kako su oni to gađali i koristili svoju tehniku. Bacali su sve i svašta. Ja sreo sam se s čovekom i kaže kako je bilo, pa reko kako je, sve su bacali na nas. Reko, još su trebali jedan avion sa zmijama da bace, reko, još samo to nisu bacili.